Osnovna škola Kizor Ištvan je dobila ukupno 8 miliona i 200 hiljada dinara. Jedan deo, 6 miliona i 200 je od Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje, a ostatak je grad Subotica. Sredstva su namenjena za adaptaciju i sanaciju sanitarnih čvorova u delu zgrada gde se nalaze učenici od 1. do 4. razreda i pored sanitarnih čvorova biće zamenjene kanalizacione cevi koji će potrebno uraditi i zamenu pločica koje se nalaze u prvom delu hodnika i u kompletnom malom holu. Tako da je sada prava prilika da se ovim projektom obuhvate svi radovi koji su potrebni da bi normalno funkcionisao i ovaj deo zgrade.